Zapamtite, princ je na Frizinom brodu, tako da moramo da pazimo da ga ne oštetimo. Vi ste najveći borci na našoj planeti, vi ste elita. Zajedno ćete da se borite i zajedno ćete da pobedite. Gospodaru, kralj Vegeta je stigao u pratnji odreda svoje vojske i traži da ga primite. Gospodaru, Zarbone, bolje bi ti bilo da me ne požuruješ. A sad otvori vrata. kako vi kažete. Nekoliko vas neka krene ka tamo. Zarbone, idi i otvori vrata. Vegeta je želeo audijenciju kod mene i to će i dobiti. U redu. Gosti na mom brodu ne smeju tako da se ponašaju. Iza, gde si sad?